A u nedelju u Starim Banovcima, pored Dunava, biće održan koncert klasične muzike. Dunavska sonata pored Dunava, gde se ovog jutra nalazi naša Zdenka Košić i idemo mi uživo do nje. Evo, Zdenka, da čujemo šta su organizatori planirali za ovaj lep događaj pored reke. Organizatori su planirali jedno lepo veče pored Dunava uz klasičnu muziku. Organizatori su Bašta Pustolovaca, a Jana Prodanović kao glavni organizator svakako zna sve detalje kada da dođemo ovamo u Baštu Pustolova pored Dunava u Starim Banovcima, dakle u nedelju. Tako je. Dobro jutro gledalcima. Klasičan koncert pored Dunava. Osim što smo mi organizatori, tu su i Dunavska sonata koji su naši gosti i turistička organizacija Stara Pazova nam dosta pomaže u svemu tome. Dunavska sonata, udruženje građana koje se bavi promovisanjem klasične muzike na nivou Srbije i regiona i žele nekako da decentralizuju malo ceo taj kulturni program i u manja mesta, da se sad ne dešavaju samo na nivou Novog Sada i Beograda. Tako da sada najzad stižu i kod nas. Vi ste odlučili da bude ovde u ovom prijatnom ambijentu, dakle, pored vode, u krošnji drveća, u hladu, mada će to biti i večer. Tako je, ceo program se dešava u nedelju u 6 popodne, a to što će biti pored vode mislim da je jedan veliki plus, da osim lepote same muzike, ambijent će biti dodatak samom događaju. Prvi put organizujete ovakav događaj, koncert klasične muzike, a pored gostiju iz Novog Sada očekujete i domaćine ili meštane? Meštane, tako je, da. Zapravo koncert otvara naš dečak Dimitrije, koji je violinista, ima 14 godina i on će biti taj koji otvara koncert. Zatim, posle koncert će trajati nekih sat vremena. Posle koncerta, pola sata, će biti moment da deca mogu da probaju instrumente, da muzičari će popričati sa njima, da i oni malo posviraju i tako. Dakle, nakon koncerta još nastavljate druženje sa muzičarima. Verujem da će imati tu priliku upravo i gosti koji dođu. Kako je to sa dolaskom? Ulaznice ne postoje, ali rezervacije? Ulaznice ne postoje. Čak i taj moment rezervacija, ovo je otvoren prostor i dovoljno je velik da i čak i ako nemate rezervaciju, sigurno ćete imati mesto gde možete da stanete i oslušate koncert. Ono što bi ja samo apelovala je da ljudi dođu malo ranije. Znači da stignu barem do pola šest, da se sam taj događaj ne prekida jer svakako neće trajati predugo i mislim da će svima biti lakše da budemo dobra publika. To je samo jedan od događaja kulturnih koje planirate u toku leta, ali naravno bit će tu i sportskih događaja. Tako je, sportskih događaja, to je naša Dunavska regata, Dunavske avanture, koje ove godine se organizuje 14. ili 15. put, da ne pogrešim, to organizuje moj otac i njegov klub, Pustolovi, oni su klub ekstremnih sportova, tako da svake godine oni su domaćini ljudima iz regiona, iz Bosne, iz Hrvatske, jer oni idu uglavnom na brze reke, Dunav nije brza reka, ali opet je dobra zabava na njoj i dođu i drugi ljudi da vide kako je to kod nas. A za one koji vole da dođu i uz piće uživaju u nekoj muzici, da li će biti još nešto? Zapravo celo leto će postojati neki sadržaj i ove godine nam je plan da malo išaramo sa tim. Mi smo do sada, mislim, rock'n'roll čarda i tako se i vodimo, ali ove godine, evo, koncert klasične muzike, preko zime smo počeli sa nekim stand-upovima, onda u toku godine leta će biti pozorišne predstave, imamo vikend sledeći, veče otvorenog plesa, zatim Kuba veče, tako da očekujte svašta nešto. Mislim da će za svačiji ukus da se nađe poneka stvar. Hvala za sada, hvala na ovom uključenju, Jano. Dakle, još jednom da pozovemo sve ljubitelje reke, ali i klasične muzike u Stare Banovce u nedelju uveče, dakle od 18 časova, kao što ste čuli od organizatorke. Ukoliko planirate, dođite malo ranije da bi zauzeli mesto, da ne bi prekidali muzičare i da bi naravno imali potpuni užitak pored Dunava u klasičnoj muzici uz sonatu Dunava Studio.